Živjeti sam ne znači uvek biti usamljen. Samački život sa sobom donosi pregršt prednosti, ali da li je to rešenje na duge staze ili ipak ima neke čari i u onoj ikada rečenici rečeno je, to je da vam partner pomeri omiljenu stvar na drugo mesto ili počisti umjesto vas, dođete kući, a vas čeka već topao ručak i mir iz doma. Pričam danas o tome sa mojim gostima, sa mnom u studiju Nemanja Velikić, novinar i voditelj televizije Pink, i sa nama je gospođa Liza Piščević, master psiholog. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Mnogo vam je lepo ovde. Hvala, hvala kolega. Baš sam oduševljen, ja sam prvi put na Informer televiziji. I drago mi je što vidim ovako draga, lepa lica i tebe posebno. Da, mnogo mi je drago što smo danas u ovom društvu i bavimo se ovom temom. Mi smo postavili jedno pitanje. Da li je samački život kazna ili blagoslov? Vidi ovako, ja u životu inače ne volim te polarizacije na toplo, hladno, crno, belo, pa tako ne volim ni ovo kazna ili blagoslov. Negde i jedno je i drugo je. Zavisi u kom ste periodu života, zavisi kakve su vam životne navike, da li ste u životu bili odgajani u porodici gdje je bilo mnogo dece ili ne. I sve su to faktori negdje koji po meni utiču na to da li je biti samac, po znacima navoda, kazna ili blagoslov. Ako moram da se odlučim baš i da kažem jedno više ili manje, po meni je svakako kazna. Ne bih voleo da ova emisija bude afirmacija samačkog života, da bude afirmacija da nam niko nije potreban, kao što se negde manje više to danas javlja u savremenom društvu. Jel se javlja? Jel nam to diktira savremeno doba? U smislu da žene sve mogu i moraju same. A to za žene me posebno nervira, da ti kažem iskreno. Negde su, taj feminizam se meni ne dopada uopšte, iskreno da budem. To sad žene mogu sve, mogu da, ne znam, kopaju, mogu da budu uspešne biznismenke, mogu da same zašrafe šraf u zidu, ne mogu. Nije ni prirodno da čovjek može sam, da li je žena ili muškarac, uopšte nije bitno. Negde svakome od nas... A znaš što ja mislim? Ja mislim da svako od nas može sve. Kad muka natera, kad nemamo drugu opciju. Ali mislim da nema potrebe. Da nema potrebe da jedna žena menja gumu. Da nema potrebe da jedna žena po kući ide sa čekićem i popravlja, lupa, lomi. Ja stvarno mislim da to ne treba jedna žena da radi. Ja mislim isto. Ja isto mislim. I mislim da svako od nas bi trebalo da bude osposobljen da može da živi sam. I ovo što je na početku rekla sagovornica, jako mi se dopalo. Negde i u psihologiji se definiše da samoća nije isto što i biti usamljen. Vi možete biti samac u braku, znamo ono delo Mirjam, pa da ste sa nekima, u stvari se osjećate tako prazno, neispunjeno, a sa druge strane možete imati vrlo kvalitetan život ako živite sami. E sada, do kada? To je možda pitanje koje bi trebalo postaviti. Gde je ta neka hronološka granica života kada bi trebalo da se ostvarimo u nekim ulogama? Opet to nameće društvo. E, ja sam protiv toga. Zašto vi morate da budete u braku do 35. godine ili da se ostvarite kao majka do 30. Ok, bilo bi lepo jer biologija radi svoje i žene nekako imaju tu manju reproduktivnu moć kako su starije, ali po meni mislim da je sve do individue i mislim da je sve do onog kako smo vaspitani i kako se mi osjećamo. Da li smo mi u toj vezi srećni u tom našem životu na kraju krajeva ili ne? Prosto neko se rodi takav da ne voli da bude sam ni u jednom trenutku ili da bude okružen bar sa dve, tri osobe ili sa jednim nekim u svakom trenutku ili skoro svakom trenutku. Bilo da mu je dobro ili loše. Ima ljudi koji neće nikad reći je sad mi treba vreme za sebe zato što sam, na primjer, imao naporan dan na poslu ili zato što mi nije ni do čega, treba da budem sam sa sobom. Neko će baš tad reći, je sad baš ne smem da budem sam. Ali biti sam i negdje ne osjećati potrebu pošto poto, to je ona, kako da vam kažem, potreba kada vi se grčevito borite da budete sa nekim, je po meni dobra stvar. Dakle, ako vi možete sami sa sobom da budete u libeli i u skali, znači da ste vi mentalno čisti, zdravi i jaki. Također, ako uspostavljate neke prihvatljive interpersonalne odnose, ako vi stupate u dobre odnose s vašim kolegama, sa partnerima, dakle, po meni je to odlika jedne zdrave osobe. Ono što me još jako nervira u današnje vreme, a to je ta neka beskompromisnost. Znači, mi se učimo danas
putem medija, novina, interneta, da ne pristajemo na kompromise. Ja ne znam za vas, ali masa mojih, recimo, prijatelja, drugarica ili drugova, kažu, e, pa neću to da trpim. Kao, e, pa ja više ne želim bolje biti sam nego s bilo kim. Pa čekaj, o čemu mi sad tu pričamo? U životu, u svemu, morate da pravite kompromise. Je li tako? I sad to kao ne postoji idealno. Mi sami prvo nismo idealni. Tako je. A da očekujemo da sada moja partnerka bude savršena? Ne. Mislim, prosto to je nemoguće. I ja negde moram sa tom mišlju da krenem... U potragu. U potragu. Mislim, zvuči glupo, ali je to tako. Ako ja mogu samo da dodam, vezano za kompromis, apsolutno se slažem to sve što ste rekli, ali nešto što nam olakšava tu priču oko kompromisa je da partneri budu na pravi način različiti. To je ono što ja uvek volim da kažem. Znate, ono slično se sličnom raduje, to zapravo nije tako, to je samo u teoriji, u praksi nije. Jer ako je neko sličan sa nekim, imaće slične i mane, imaće slične i vrline. A ni razlike nisu dobre baš. Upravo to tako. To da se kao priboče različitosti može upravo, samo u magnetu i nigde više. Upravo zato ni jedno ni drugo nije tačno. To tako da se slažem s tim, nego na pravi način različiti. Vi govorite o karakternim crtama. Da. Jako su važne za vezu životne navike. I to. Vidite, ako jedna osoba je navikla da ima malo veći, sada, mislim, budimo realni, standard, ili ako je veći trošadžija, a druga je navikla negde da bude, što je kaže, mentalna sirotinja celog života, to nikada uspeti neće. To nikako nije dobro, naravno. To nikada uspeti neće. Karakterno se slažem sa vama. Da, da. Ali prosto to kao dva... Lifestyle, dva načina života koja su ekstremno različita kao ovaj vaš ovde pod naslov kazna ili blagoslov, po meni ne mogu da opstanu. Naravno. Jer to će uvek da bude svađa, što si potrošila, što si potrošio, što si kupila, nećemo da idemo u hotel sa 5 zvezdica, hoćemo da idemo... Na primjer, sad kad tako nešto čujemo, ja mislim da je možda bolje posle napornog radnog dana vratiti se u prazan stan i biti sam sa sobom. Nije to dobro. Nego da te sačeka neko sa kim ćeš da se svađaš. Ni ta nezdrava atmosfera ne može da bude dobar vetar u leđa. Ali onda birate sa kim ulazite u taj stan. To jeste poenta cele priče. Pa, to je suština. Jel tako? Pa, naravno. Mislim, u životu je najteža uloga, evo vi ste psiholog, naći partnera koji vam odgovara po nekim vašim... Pa da delite život, eto tako da kažem. Pazite, vi delite život. Vi delite sve. Krevet, intimu, golu kožu, kupatilo, kuhinju, šolju čaja, šolju kafe, ručak, je tako? Tako je, ali na kraju krajeva suviše je to oštro podeljeno da dođemo u kući i sad imamo ili nemamo nekoga. Da, slažem se. Dobro, možda nemamo nekoga prva 2 sata. Naprimjer, taj neko i dalje na poslu. I možda ili otišao je do 29. Sada je dobro to što ti pričaš. Da. Tako da, eto, na primjer, onda smo iskoristili to vreme koje nam je možda trebalo, da nam niko ništa ne govori, ne obaveštava, ne zadaje zadatke. Pretvore oči vide bolje nego... Ne treba nam ceo dan za odmaranje. Kad se vratimo s posla, znači, negde bi trebalo sa nekim da porazgovaramo, da rezimiramo dan, da kažemo, e, što ti misliš? Da podelimo neku lepu vest i tad nam treba podrška. Danas mi se desilo da sam bio kod Ksenije Bujišić, znaš, pa smo nešto pričali, pa tamo neka žena nešto rekla pametno, aha, onda ona kaže, e, kao gledala sam, ovo si mogao bolje. Negde, mi nismo dovoljno introspektivni. Prosto smo subjektivni u posmatranju samog sebe. I ja mislim da nam je potrebno, a ko će vam reći bolje i iskrenije nego onaj sa kim delite život? Tako je. Jer da je to roditelj kada ste mlađi ili kasnije partner ili tako neko. Mislim, prosto, na kraju krajeva, delite i troškove života. To današnje vreme je jako važna stvar, mislim. Jeste. Ja mislim da se svo troje slažemo. Da, kao što kaže ona narodna pesma, da je lepše sve u dvoje, da, pa makar to bila drugarica cimerka, je li tako? Tako je. Apsolutno uopšte ne moramo da sad... Dino Merlin kaže, lakše je kad imaš i lepše sa nekim da šutiš. Prema tome... Da, a koliko je to važno, da zaista pronađemo nekoga sa kim možemo i da ćutimo? Vidite, kako ste stariji, kako starite, vama se tako doza tolerancije smanjuje. I onda vam je teško da posle, recimo, 10 godina ili 5 godina, na primer, samačkog života, bez partnera, bez zajednice, to je jako važno, zajednica mislim da je ključna reč, ne bez partnera, da se vi sada navikavate da vi morate da imate tu, ne da morate, nego da imate nekog tu sada u vašem stanu, u vašoj sobi, da neko se tu kreće, šunja, da ulazi u kupatilo možda pre vas, da negde, to je jako teško. I zato mislim da ljudi ne bi trebalo dugo vreme da sebi dozvole, ako su naravno zdravi, pravi i u glavi i fizički i telesno, da budu sami. Ja negde to mislim. Apsolutno se slažem.
Da, i to je možda najlepši način da završimo ovaj razgovor. Već kraj. Već kraj, 21 minut pričamo, ali ovo je razlog da se ponovo vidimo. Posebno bih da apostrofiramo usamljenost i samački život u trećem dobu, kada su ljudi stari. To je posebna jedna tema koju možete da obradite. Tako je, da. I to nam je i bila neka vodilja kada smo odlučili da pričamo o ovome, jer dok smo mladi, dok izlazimo, dok smo aktivni, kada je posao u pitanju, prolazi vreme, dani kratko traju, ali kad se dođe u to treće doba i kad ostanemo sami u kući, nije prije. Kada ste mladi, svi žele da budu uz vas. Ali verujte mi, nešto vas mnogo vole, nego što im trebate. Iz interesa. Bilo da je to poslovni interes, bilo da je partnerski i tako dalje. Kako ste na zalasku karijere i života, sve manje trebate ljudima. Jeste. To je tako. To je tužno. I onda se opet vraćate na tu primarnu porodicu. Da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i što ste danas bili moji gosti.